zvonce. Zvonimo, slavimo, imamo i venčiće i zvončiće. I molim vas jedan veliki aplauz za Goricu Popović koja nam je stigla. Dobar dan i dobrodošli. Pa nismo se dugo, Gorice, družili, ali nismo ni u pozorištu bili onako kako smo navikli. Pa nismo, ali evo, sreća, vraća se sve, tako da... Lakše se diše. Izvolite u pozorište, imamo, za vreme korone smo napravili 13 novih predstava, 1212, tako da slobodno dođite. Ima divnih predstava. I sad kad je povećan kapacitet, opet ljudi kažu sve rasporedite unapred. Jeste. Jeste, puno je. Ljudi su se toliko uželeli pozorišta. Izvinite, malo sam alergijski, malo mi glasovo. Proleće nam svima. Nije u punoj formi. Ljudi su se, vi osjećate kako je publika bila željna toga. I sala je puna stalno. I stare predstave se gledaju i traži se karta više. I ne samo u ateljevu, nego u svim pozorištima, što mi je jako drago. Znate šta, pozorište, u nekom trenutku mi se činilo nama svima u stvari da nikad više neće biti isto, da pozorište će... Znate, bile su zatvorene, to je bilo strašno kad svako treće sedište se prodaje, znate. To kad pred polupraznom salom igrate, to je prilično tužno. Ali pozorište opstaje milenijumima, tako da... Neće ga ništa uništiti. Ništa ga ne može uništiti. Gledamo sad i neke slike sa predstava. Šetamo malo, da. Smem ja da posjećemo malo tome. Sve samo da presečem priču s pitanjem vreme slavlja, praznika. Kako je to bilo nekada? Kako bi to pamtite? Ja znam da je mi stari, to je neki put se slavilo onako krišom i svakakih stvari je bilo. Ne, sad se slavi. Bogu hvala, slavi se sve... Ali zaista na malo drugačiji način. Sad možete da naručite, ne morate sve da spremite, možete da naručite i razna jela, i tortu, i kolača, i sve. Ja sam naravno pristalica onoga da sama spremim i napravim. Tako da, lepi su ti praznici, to su najlepši praznici, ali nekako, znate šta, dođe Nova godina, Božić, pa evo ga brzo i Uskrs. Pa opet Nova godina i Božić. Krug se nekako leti. Krug nestaje. Točak se ne zaustavlja. Evo malo smo kroz ove fotografije prošetali. Ovo je predstava Noćna straža koju igramo evo baš sutra. Koja je jako jedna divna komedija, ansambl predstava. Pobedili smo jedne godine na festivalu Dani komedije u Jagodini. Putovali smo, bili smo i u Beču sa tom predstavom. Pisao je Fedor Šili, naš jedan momak mlad koji je završio dramaturgiju i napisao taj komad. Radi se o jednoj beogradskoj porodici 20. godina prošlog veka koja propada. Mislim, bili su bogati, bili su rasipni i sad propadaju i tu se muvaju razne. Ja igram jednu mađarsku propalu groficu i tako. Zanimljivo. I Slavna Florenc i Ljubavno pismo koje se igra gotovo 28 godina. 28 godina. Da, sad smo pre neki dan je baš bio dan premijere. Mislim da smo... april neki ili kraj marta je bila premijera 1994. godine. I to je predstava koja je i dalje puna i uvek kažemo kad se završi aplauz je kao da ste na stadionu na nekoj utakmici. Svi ustaju, ovacije, viču i tako da to je jako lepo. Mi smo već kao porodica taj ansambl. Režiruje Branko Kičić, igra Gordan Kičić, Tanja Bošković, Miki Krstović, ajde da nekog ne preskočim, Dubravka Mijatović, Bane Zeremski, Nena Ćirić. I jednostavno volimo to, kao porodica smo, eto šta da kažem. To je jedna predstava. Onda imam Slavnu Florenc koja ide već 8. godinu. To je priča o pevačici. U stvari ona nije bila pevačica, ona je bila žena koja je volela da peva. Operske arije, nije imala sluha. To je to. Što ste rekli? Volim da peva, nije imala sluha. Premijera u ateljevu 212, 3. april 2014. Slavna Florenc. Od tada? 8 godina. 8 godina divni Tamara Dragičević i Ivan Mihajlović. Zaista mnogo volimo tu predstavu i mnogo smo proputovali sa njom. Bili smo i u Kanadi, i u Beču, i u Cirihu i gde sve nismo bili.
To je priča o ženi koja je imala svoj san, volela je opersku muziku, da peva operske arije, imala je ovog pijanistu, ali nije znala da peva. Mogu da se nađu njeni snimci na YouTube-u. Kaže, Florence Foster masakrira Mozarta. Ima njen snimak kako peva iz Čarobne frule ariju. To je strašno. Tako da, Meryl Streep je bila kandidat za Oscara za tu ulogu. To bio je film o njoj. Tako da, jedan divno skrojen komad, isto publika ga vrlo voli. Za uživanje. Da. Kad ste kod putovanja, bili ste i u Crnoj Gori sa Sekom Sabljić, kažu, neverovatno je bilo. Sad smo se vratili nedavno. Budvagrad teatar je organizovao gostovanje naše ateljeja u Petrovcu, jer oni nemaju u Budvi salu, što je isto žalosno. Nemaju pozorišnu salu, ali u Petrovcu ima jedan muzej, jako sladak, i malu salu imaju. I tu smo igrali dve predstave u istom danu. To je Lažljivica, ruski komad. Seka i ja igramo neke dve nesretnice u nekoj dubokoj ruskoj zabiti. Evo, malo vas vidimo. Da, kako je to bilo. To je to, eto. Šta još imam? Klan na RTS-u? Da, Klan. Klan, završili smo snimanje, već ja mislim da je... Možda je gotova i montaža i ne znam kada će to ići. Druga sezona serije Klan, koja mislim da će biti vrlo... Vrlo na jesen kada krenu nove televizije. Da, moguće. Vrlo, mislim, Boban Skerlić je pisao i režirao. Mislim da će to biti vrlo, vrlo jedna ozbiljna serija, potresna. O mladima koji uleću u kriminal i koji bivaju regrutovani u taj kriminalni milje. To smo snimali. A snimila sam i 50 epizoda sitkoma Zbornica. Da, i to je veselo. Ne znam kad će to da ide i ne znam da li će ići ovde ili na nekoj drugoj televiziji. Radi se, to je važno. Radi se, da, puno se snima. To znate, sigurno vam kažu ovde ljudi koji dođu. Puno se radi i snima. Mene čekaju sad dve isto serije. Jedna je Popadija. Ove gde igram neku bivšu Popadiju koja vodi hor na Rikača. Interesantno. Svašta nešto. Dobro. Da pomenemo praznike ponovo. Tako je, da nekako završimo kako smo počeli. Evo, ja sam htela da čestitam veliki praznik i da poželim ljudima da se okupe porodično i da ga proslave na pravi način. Završava se post. Ja sam imala pre izvesnog broja godina ovde na RTS-u seriju Peline Đakonije Kuvarsku i tu sam pravila songove. E sad neću pevati, ali ovo su moji stihovi za post, što se posta tiče. Požalio se som, somici bliskom biću, priviđa mu se stalno, skončat će u kotliću. I druge ribe rečne iz hladne vode tečne moraju da vode borbu da ne stignu u čorbu. Šta mogu ljudi da rade kad vole ribu da vade i njome da se slade, takva je ljudska ćud. Takva je riblja sudbina da iz rečnih dubina, iz slobodnog ribljeg stanja, dospeju do tiganja. Takva je ljudska ćud. Mnogo hvala. Da, takvi smo. Samo kratko, na kraju, da stignete malo do vaše oaze, Srebrno jezero. Ja sam stalno, mi živimo zapravo na dve lokacije. Mora da se ukrade malo vreme za to. Imamo puno posla, i suprug i ja, ali smo stalno tamo ovamo, imamo tamo tri psa, imamo svašta nešto lepo, tako da eto, ugodili smo sebi. Hvala najlepše. Hvala vam. Hvala, Goriše.